Ne moraš ovdje, ne moraš. A ne, mogu ni Šteka. Zovi Kevu, daj me. A šta si ti gledaš sve? Ne pitan sad, a ti ono zvoja, voliš ti jaš. Evo ti mobil, evo ti mobil, zovi. Ne ti ja zovem, zovi ti. Ali, zovu što je. Nije brun, djete vidi tek rođeno, šta je, sam ja zaslužio, popio, mislim ti ja pomogao, nisu moji pare, ja skajam duže, ja popio pivu i idem. Ja ti, ražu sam po novo, ja ti se počeo na zabavu, tu je skuba slovi. Pošto od mene jebi, ti možeš. Pa pošto su se kvati, zvala mi sam. Hvala, ti je da naravili slavite. Hvala, ja moš. Hvala. Može li pomogu da ti je dao, bre, živio se. Tanja! Brinu. Kako je sad čovjek? A znaš šta mogu da mu kažem ja javno? Dobar je, ali mi popuši kurac. O radio elektrani. A tebe poznaje. Stavi na mene, napuku šećera i multivitamin. Neću mi tebe zaje, ako popio jedno malo pivo. Evo vam se malo pivo, ako popije sad malo pivo, popite žuvi. Pa ja ti kažete da neću da ću popiti, ali ja ti kažem, što si, ti nisi loš žuvi. Da izmeniš dobro, prvi gol. Samo sad, alko nam prvi gol, ovo. Sanja, Sanja, nemoj da budeš kanji. Nemoj namigivati, ja gledam reakciju, namigujući. Levi mogu pa namigujući. Alo, nemoj da namiguješ. Ja sam uločio smatak, nije prosto. Što namiguješ? Ti ako ja sad izvadim odavde, da te gledam, pazu i da pijem. I ti bi sitan bio. Uči da pijem. Ja se moram ljutim, ja dobro štiri i svojim je lava. To isto kao rođim ja sa bezo palcom na tebe u halu. Idu pa prvo tebe. Pa dođu. Idu pa prvo pješu. Na Branka Četnika. Evo da poriš Četnika i Vinja. Došao na parket moj. Kako ti poriš ti i sa mnom. Pa dođe da kada. Pa se popiša na ovom parketu, ovdje se igra futbal. Ko se popiša? Kad god neko dođe da igra futbal gore i da bati Čermi, ja skinem gol, kažem. Nemoj ima neko materija u piču. Ja nije još teke. Bane, ja nije još teke. Ja nije još teke. Ja isto. Ja tebi nešto naplatim. Sad sam svoj pojašao to. Radim isto ko ti je radim. Treba te molim ja sad za pivo. Ne treba moliš, nemoj da pivo. Pa neću te molim, ne, a da misliš ti od mene malo neke stvari. Ja ne kažem. Ja nisam željen. Znali li željen? Ja sam rođen ovdje u ovom kraju. Znam ja to sve. Znaš. Ali Šteka, i numer da ceni. Iz tog razloga ti numer da ceniš neke stvari. Što da ceniš? I nešto dođeš ovdje i pljuješ gaču. Pa ti nisi prisutan. Nisi koljače, jebi gaču, trebeš mene. Ovo ti kako? Ti čuješ šta ti debeli Perović rekao, jebote debeli Perović. On vozi automobilizam, ja sam kraj za alkoholizam. I on tebe zove, a je bio kod tebe, je tako bilo? Koga sam ja nervirao u tomu? Ne, bio ovaj dečko, čovjek je bio, on je bar non stop tu. Ovaj dečko tu, on je non stop tu, alvor, ovaj tu. Ovaj. Koga sam ja nervirao? Šta je, majmo? Nije majmo. A nemoj tako pričati. Još si mlad, zaposlije sam ovoga. Ona si pa kisel. A šta me kurac voli, bitno da vam se kugle zemaljske. Svi da, flašu i običnu vodu u motor. Ja ću da pijem od tebe. A ti hvala sam. Ne smije obična voda ove novije. G12 onaj. Za aluminijumske blokove. Ja ti kažem sad. Ne smije obična voda. Ne smije ni običan antifriz. Ja kad se naljutim, ja hoću. Piše, kod mene na auto isto ima na onoj prelivnoj boci. G12. Šari, šari. Samo za aluminijumske blokove. On sipa običnu vodu. Tako je šongje, a možda sam učinu da li... Zna da je nabavio neki upaljač MP3.